Tadinha. Joj, Bože. Idem u današnji naš novi video. Ovaj video je malo drugačiji nego uobičajeni video i mislim da ovo nikada niko nije radio. Jesi ovo izmislila ili... Ja sam izmislila, iskreno. Da, nismo nigde videli, Nađa je izmislila, Nađa je palo na pamet da snimimo šta se to nalazi u mojoj torbi na kraju školske godine. Pošto je to stvarno katastrofa. A pre nego samo što krenemo sa videom, da vam kažemo... Nje, buddy. Da vam kažemo da ćete danas dobiti jedan, da će neko od vas u stvari danas dobiti jedan novi, nemoj da mi grizeš spine! Jeste u mogućnosti da osvoji novi, a sutra ćemo proglasiti pobjednika. Ovo je jako interesantan, drugačiji od svih. Ono što je potrebno da uradite jeste da lajkujete ovaj video, da ga komentarišete i naravno da budete prijavljeni na naš kanal. Pratite sva 4 Instagrama ova. I na nekom od tih ćemo sutra u bilo kom delu dana objaviti pobednika. Tako je. Također hoću da kažem da ako ovaj video bude dostigao 12.000 lajkova i 12.000 komentara, dobit će dva spinera. Hajde da krenemo sa videom. Inače, baš je onako specijalno, uglavnom svi rade šta se nalazi u mojoj školskoj torbi i tako sve. S obzirom da je kraj školske godine, a da ja ove godine nisam uradila šta se nalazi u mojoj školskoj torbi, rešili smo da uradimo šta se nalazi u mojoj školskoj torbi na kraju školske godine. Svi se sećate sa početka, sa hola, gdje smo vam pokazali ovu torbu i ona je bila sasvim nova, pogledajte kako sad izgleda i dalje nije loša, u super je stanju jer je jako kvalitetna, ali ovdje pozadi se malo iščupkala, ne znam koliko se vidi. I naravno, pošto mi ovdje, tj. Ovdje svi stavljaju torbe na pod. Svi stavljamo torbe na pod. Da. To im je neka navika, onako baš čudna. Od kad smo došli, nam je bilo jako čudno kako ona na stolicu ne zakače onako svoj ranac. Kao što smo, na primjer, mi radili u Srbiji i svi, ja mislim da bar svi tako radi. Ne, ovdje svi stavljaju torbe na pod, ni na stolicu, ni na sto, nego na pod. Znači šta mu to radiš, jadan? Trči u vazduh. Tako da, tu se malo iščupkalo od nošenja, a ovdje malo iskoljava i nema veze. To sve mu ovako je. Hajde prvo da krenemo sa onim šta se nalazi ovdje. E sad, nema mnogo promjena. U stvari, prije nego što krenem mogu kažem da treba me bude sramota kakva mi je torba i da je to užasno, kao prvo, srame bilo, stidim se. Srame bilo, stidim se. Ne, zato što, stvarno, uglavnom mi je sve lijepo uredno, ali ovih posljednjih dana me toliko mrzelo da nešto sređujem, da stavljaju se ništa, skoro nismo nosili, nismo ni imali časove. Znači, nama se škola ovdje završila 9. juna, ne znam da li kod vas još uvijek možda traje. Ovdje. Olovka. Jedna jedina. Koja ne radi. Crvena. I to ono, od skoro imam, nemam ju uopšte od početka godine. Već imam ju od početka, ali cijele godine nisam imala, ne znam kako se stvorila tu. Pakovanje maramica u kojem se nalazi jedna obična maramica. E sad, ovo mi je moja kartica za školu, pomoću koje ulazim. Moram da pokažem da bi znali da tu živim. Da tu idem u školu. Da pa živim, bukvalno živim u školi. Ceo dan smo u školi od 8 ujutru do 5:30, tako da živim u školi. Kako je ovo slika? Ovo mi je kartica za kuhinju, za kantinu, za jelo. Tu moram da ručam kad hoću tamo da ručam, ali retko kad ručam u školu, uglavnom ručam napolju. Ovo mi je za autobus. Ovo su tiketi za metro, kad sam vjerovatno nekad zaboravila svoju karticu. Ti si svoj nositi karticu. Uzem mi karticu, bože, badi, ne. Ne, to je za sve izgledno da hoće. Ne. No. Aj, evo ga ovo lanče što sam dobila. Nore da sam ga bila skinula pa sam ga tu stavila. Inače, ovo je badi. Badi, vidi se, vidi se, dođe da se vidiš. Da si ti. Se sjećaš? Bebica, čekaj da mu stavim. Si normalno. Evo ga, pogledajte ga. Kako mu stoji? Ne vidi se. Ne, da ručka što? Ne! Uzela sam. I to je to. I da, evo, maramica. I da moram da pomenem da ćemo vidjeti mnogo maramica u mojoj torbi, a to je zato što nisam imala kantu nigde da bacam, pa sam sve stavila u torbu. A to su maramice od
to jest ja sam alergična na polen i ovih nekoliko dana je bilo toliko polena da to nije bilo normalno i meni je stalno curio nos, oči su mi curele isto kao ne mogu da kinem pa mi idu suze, tako da sam morala da pati, da imam aramice. Krećemo, šta se nalazi ovdje, evo malo da vam ovako pokažem. Srećam pa vidite jednu fasciku, sad ćete vidjeti šta je to. Prazna flašica vode. Polupuna flašica vode. Ili poluprazna, kako god hoćete. Ovo što nam je bilo za bar za kraj godine. Jer je još tvoj rođendana. Nije, to smo imali za bar. Onda, lak za nokte. Carmen. Sanđo na maramice. Iskorištene. Uj. Navčanik. Au. E sad, ovo je jedan plan koji sam ja pravila kako ću šta da učim. I te počela sam, onda nisam završila ovdje. Sada sam imam 100 plana i ja to stalno radim kako, od koliko do koliko ću... Ja, ali nikad ne poštujem. Ja poštujem u glavu uvijek. Od koliko do koliko ću sati šta da radim, kojim danom i sve. To je mnogo važno ako imate dosta obaveza, a mi ih imamo, tako da mi je važno da napišem u koliko sati ustajem, u koliko sati ovo radim, u koliko sati druga kad ne idem u školu. Od koliko do koliko ću da učim, od koliko ću da učim ovo, od koliko do koliko ću nešto drugo, od koliko do koliko snimamo, od koliko do koliko editujemo videe i tako te stvari. I naravno je slobodno vrijeme, jer ovo je stvarno mnogo važno, posebno za osobe koje imaju dosta obaveza. Ako imate dosta obaveza, pokušajte ovo i ako nemate, bukvalno da ne zaboravite da se lijepo organizujete i lijepo na pametan način iskoristite svoje vrijeme. Mene ovo kuće jedno zadovoljno. Ovdje imam neki papir. Aha, ovo su neki zadaci iz matematike koje smo vjerojatno radili posljednjih dana, pa nismo imali ni sveske ni ništa. Idemo dalje. Bombona koja mi je malo... Fuj, šta je ovo? Koja mi je malo dao 300 godina. Posljednji dan se sjećam da sam jela... Jela sam... To što sam jela ujutru sam bakala. Ponela sam jedu kao... Kifrica neka sa čokoladicom. Tako da, eto. Papir. Au! I da vam ne pokazujem koliko... Čekaj, ovdje imam neku minđušu, ja mislim. Imam kliker. Kako je lijep. To sam krala jednom drugu, to jeste uzela sam. Ovo je bilo za oče, ono kapi prazno, naravno. Još jedan lak za nokte, kao da ja stalno lak... Ja uvijek ponesem lak za nokte dok imamo tako neku pauzu ili kad imamo čas tako nešto da lakiram nokte i nikad. Evo, sjećam se da smo samo jednom kad smo išli u McDonald's da ručamo, ja sam malo i lakirala nokte s ovim lakom jer bilo nam dosadno, imali smo dosta slobodnog vremena. Sljedeće. Polomljena kašičica, to kad sam držala dijete, onda sam morala da ponesem kašičicu, to je viljuškicu, da jedem nešto i ona mi tu ostala i izlomila se skroz, tako da vidite. Moram još jedan ovaj za kifricu. Moje, ono gdje pišem domaći sve i svašta. Labela, dva različita. Dva labela. Jedna jedina olovka koju imam, sad ćete vidjeti zašto je jedna jedina, zato što mi je pernica ovdje, a pernica je prazna. Znači, jednim velikim delom godine je bila poluprazna, ali na kraju godine je uspjela da bude prazna. Čekaj, da pokažem ovo i evo ga ovaj priveza koji obožavam. Nakon toga imam, što je za divno čudo, jednu fasciklu koju sam stavila nekoliko dana prije kraja. Jer prije toga sam imala neke sveske koje su bile popunjene i naravno papire. A ova fascikla mi je sa mojim dosijejima, tj. Sa mojim tekstovima koje moram da učim za kraj školske godine, nešto što ću da polažem, tako da mi je ovo bilo vrlo bitno i to sam nosila ovih posljednjih dana da bih mogla na časovima da učim, jer jednostavno sve smo završili sa programom i profesori su nas puštali da učimo ovo što nam je važno za kraj školske godine za ispit. To jest, ja sam sad na raspustu kao da nisam, znači učim. I u četvrtak sad imam jedan ispit i u ponedeljak imam jedan ispit i u petak. U petak, tako da. Kje mi. Šnala. Mama mi je zražala tu šnalu svuda.
zatvarač od dezodoransa koji se potrošio, pa sam morala bacim, znači nisam ga ja potrošila novi dezodorans, nije mi trebao ni nedelju dana, dve nedelje, mala mi ga je sve potrošila i ja isto i celo deljenje i tako to. I dečaci, devojčice, predivno miriše i naravno puno maramica, fuj. Plus neki izveze papirić, ne znam. I to je to, ljudi! To je to što se tiče moje torbe. A da imam i vlažne maramice. Prazne. Prazne. Imam ovu paru. Ja mislim da je to danska, da. Iz Danske, to mi je dala jedna drugarica. Imam ovaj privezak koji mi je kupila Penelope kad je išla u Maroko. Ovo mi je valjda kupila u Izraelu. Penelope inače jako putuje, tako da... I sočeva, da imam sočeva, eto vidite. Sočeva koja nisam nikad iskoristila, valjda mi rok je stekao, tako da... Dobro, imamo sočeva, pogledaj. Ta-da-da, da sočeva! I to je bilo to što se tiče moje školske torbe na kraju godine. Nadam se da vaše bolje, nego što mu je, da vaše bolje izgledi mnogo namjeran. Tako da... Ako vam se ovaj video svidao, obavezno ga lajkujte, komentarišite, ne zaboravite da učestvujete u giveaway-u i da se prijavite na naš kanal. Volimo vas puno! I vidimo se! Ćao!